dame i gospodo, evo nas u novom izdanju Modne komisije na Ženskoj TV i kao što vidite danas su pruge u trendu. To mi je rekao kolega Filip, ja sam to znala, a i da mi on ne kaže. Međutim, da čujemo šta će još biti u trendu, imamo interesantne gošće. Nadam se da ne mislite da smo sami nastroj, iako bi mi mogli da pričamo dosta dugo i bez gostiju. Imali bismo šta da kažemo, ali ostanite tu, imamo gošće. Filip Maksimović je postao roditelj. Došao je u društvu svog novog člana porodice. Upravo tako. Ovo mi je, ja ne znam već koji po redu, pas, ali zvanično ovo je sad neka nova faza u mom životu. Ja sam našao ovog malog psića na Kalenićevoj pijaci, zove se Sol, kao sunce. I on je, evo, stigao, pošto je sve u mom životu sa Kalenićevoj pijace, pa i ovaj mali pas, pošto očigledno čuveni trgovac Vlajko Kalenić, kao da mi je bio neki dalji rod, jer mi je sve sa te čuvene pijace, da kažem jedno... Kad kažeš sve u smislu kimona, razne neke stvari, šeširi... Upravo kimono koji danas imam na sebi je isto sa Kalenić pijace, to je ono što kažemo održiva garderoba, sustainable, a drugo što je bitno, Kalenić pijaca se zove Peta Avenija u gradu, da kažem, u žargonu, pa evo on već dva dana kako je sa mnom živi kao da je na Petoj Aveniji, ja se trudim da mu... Pa to ja kažem za svoje kuće, živi kao da je u Hollywoodu, u njoj vrlo glamurozno. A pošto ti i Petar imate pse... Petar, kako živi tvoj pas? Eto da smo se setili da i mi ponesemo svoje. Ne, nego da onda da vas dvoje imate, da sam ja, da ja... Da, da, da. Inače, tebi je nedavno preminuo tvoj prethodni pas. Upravo jeste, ja sam imao prvo zlatog retrivera koji je uginuo, pa smo imali malog Vestija. E, sad je došao Sol, pa ćemo videti. Ja bih rekao, bio sam kod veterinara, pitao sam, rekli su mi da je mešanac čuvenog kavalijeja i pekinezera. Preslada. A ti si kao Charlotte seks i grada, ona je imala kavalije Španije. Kod mene više grada, manje ovo drugo. A Snežana ima čivavu, a ja tika pjorki terijera. Organizovat ćemo jednu emisiju gde ćemo svi dovesti. Pa ne može Filip samo. Ali dobro, pošto danas postao majka. Ali ovdje bi bio totalni lavež da su došli. Majka, otac, baba, mama. Baba, mama. E, dobro. Petre, da mi se zapričali, a gošće tamo čekaju u backstage-u. Filipe, hoćeš ti da najaviš, pošto su na mojoj kameri? Naravno, vrlo rado. Danas je sa nama u gostima jedna od najpoznatijih dama iz grada Beograda, neko koji je, da kažemo, formirao gradsku scenu i bila jedna od prvih, da kažem, mladih devojaka koje su bile na toj sceni, to je upravo Zorica Svetličić. Zorica Svetličić, dobar dan, dobro došla. Hvala ti na divnoj najavi, Filip. Pa, to je tako. Da, molimo kameru da pokaže model. Mi smo hteli da naše gošće uđu, zato što u galeriji Kapric se, pored nameštaja koji ti restauriraš i dizajniraš, izlažu, odnosno prodaju i haljine vaše koleginice. Jeste, Aleksandrina divna haljina, da, iz nove kolekcije. Inače, ja dizajniram i proizvodim nameštaj. Restauracija je samo segment, ono, znaš, kao farbam. Ali, mislim, naravno, to je sastavni deo. Mi smo na tom mislim, ženska televizija, ovde sve žene, sve zanati. Da, da ne bude zanati. Dobro. E, pa kad smo već spomenuli Aleksandru Lalić, i ona će nam danas biti model u sopstvenom modelu. To je sad moderno, kreator i da nosi svoje kreacije. Aleksandra, molimo te da se pojaviš iza zavese. Wow! Samo polako da te malo snimimo, da vidimo taj model. O, super je. Aleksandra! Ali kreatori nikada ne vole da budu modeli. Lanza. I ne umeju da nosi. Ali zna, lepo se Aleksandra pišla. Dobre večer. Dobre večer. U modnoj komisiji. Imala si super prezentaciju na upravo završeno je 43. nedelji mode sa svojom kolekcijom, inspirisanom. Kolekcija je bila inspirisana ženama u borbi, uopšte, znači, na ratištima od španskog pokreta otpora, partizanki, francuskog pokreta otpora. I s jedne strane, s druge strane, inspiracija je bilo žensko pismo kao borba žene za novi poredak u tekstovima. Znači, to je inspiracija bila, znači, od sestara Bront do feminiskinja 70. godina njihovih nekih teksta. O, super, posle ćemo i da vidimo tu reviju. Upravo, znači od sestara Bront do sestara Svetičić, pošto je sestra bila naša gošća, čuvena Jelena Svetičić, koja vodi na RTS-u čuvenu modnu emisiju Lice i potpetice.
I najzad, last but not least, sa nama još jedna dama koja se dobro razume u lepo uređene enterijere. Ona i sama dizajnira stilski nameštaj, a zove se Sanja Petrović. Kratko i jasno, Sanja Petrović. Ta-ra-na-na. Dobar dan. Prelepa Sanja Petrović. Sanja, polako, samo da te vidimo koliko ti je dobar ovaj dolaz. Stare kolekcije. Aha. Mi smo, sve tri smo zapravo birale moje modele, svaka prema svom stilu, koji su potpuno različiti. Aha. Da, da, da. Znači, ovo nije iz te kolekcije inspirisane partizankama i pokretom otpora. Ćao, ćao. Bolje vas našla. Prvi put ste na ženskoj televiziji. Jesam. Da. Ono što je bitno da kažemo za naše tri gošće, Zorica ima izuzetno poznatu radnju kapric u Cara Lazara ispred pevca, da kažemo kod česme čuvenog pevca, i vas tri, u stvari sve tri ste kod nje u radnji, da kažem sve tri ste partneri u biznisu, ako se to tako kaže. Bi to tako moglo da se nazove. Zorica ima svoj nameštaj, ti se baviš enterijerima. Evo jedna lampa iza tebe. Upravo lampa iza nas je tvojih ruku delo. Jeste, to je jedan od mojih proizvoda. Ja se bavim i restauracijom, redizajnom, a i proizvodnjom tako nekih, da kažem, detalja, aksesuara za kuću. To su stočići, markize, lampe, nešto što sam ja tražila za svoj stan, a onda sam odlučila da to i pravim. Znaš kako to ide? Kupiš stan, pa ti neko uradi enterijer, pa Zorica napravi nameštaj, a onda se obučeš u modele i sad čekaš gost. Zgodno. Ako da je sve to isto tako, nešto sam nasledio, nešto sam kupio, onda nađem kuće. Ne možda živiš ti sam, ali i kuće. Pa mora i kuće, nego šta da uživa. Ej, da vidimo taj Zorici nameštaj. Šta kažeš ti da ga komentarišemo ovde iz studija? Hoću samo da kažem, za mene više ne važe parola nit kućeta, nit mačeta. Da, da. Za sada kuće. Pa dobro. Znaš kako bih ja nazvala ovaj naš susret, nas tri sad možemo i dokumentarišemo i dok idu slike nameštaja i tako dalje. Ova galerija postoji od 93. godine praktično, kao što i sam znaš. Ali vremena su se promenila. Jednostavno, danas ljudi koji rade na način na koji ja radim, Aleksandra, Sanja također, jednostavno postalo je nužnost i potreba da se nešto kao udružiš. Postali smo negde ugrožena vrsta, znaš, u trendovskim tim, kako ti kažem, naletima i agresivnošću tih trendova, razumeš? Ti onako se šćućuriš, ono, skupiš pesnice i kao okružiš se nekim ljudima sličnim sebi i kao tu smo. I u stvari delimo prostor. Snežana Dakić je upravo postala ugrožena vrsta jer je čuvena devojka u trendu, a mi stalno pokušamo da nađemo nekog dečka za nju u trendu, a taj nikako da se pojavi. Neko ko bi kupio ovakav jedan nameštaj, znači mora da ima stila, ukusa. I da može ta kartica da prođe. Jeste, i da prođe ta kartica. A Zorice, piraš samo kartice ili može i neka druga valuta? Mislim, drugi oblik. Po zakonu. Dogovorit ću. Sve po zakonu. Sve ćemo se dogovoriti. Kaži nam malo koliko je ovaj aktuelan sada stilski namještaj. Bila je jedna sezona, bila je jedna epoha, etapa vremenska, kada je to dosta bilo u trendu. Kako sada? Pa, generalno, nema tu sad mode. Postoji nešto što je klasika i postoji nešto, kako vam kažem, što je potpuno vanvremenski. Tako da, stvari u proizvodnji su bitne kada vi radite autorsku neku kolekciju. Onda sad to pitanje, da li je to, ne znam, prodavljivo, da li je to aktualno i tako dalje, pa tu čovek je na nekom pipavom i klizavom terenu. Klasika, rustičan nameštaj, ne znam, antikviteti, tako mislim, to su vam vremenske stvari. Ja samo, kada radim nešto autentično i autorske neke komade, ja se trudim da ništa ne gledam, da ništa ne čitam, da ne idem, uopšte da ne znam šta je bilo na sajmovima, nameštaje u Milanu, tako da napravim, čekam da prođe cela ta priča, e onda dam sebi oduška da vidim, aha, daj da vidimo sad šta se dešava u svetu. Neću da budem pod uticajem i na bilo koji način obojena i tako. Da bi nešto čisto izašlo iz tebe. Ne možeš drugačije. Ali ja ne doživljam vaš nameštaj kao klasiku, samo kao rustičan, više kao neku reinterpretaciju određenog stila sa ličnim pečatom autora. Baš mi je onako dobar, nekako već kad smo kod Pete Avenije, onako imam i taj touch Upper East Side-a. Kogod je bio u Njujorku i bio barem u fojeu zgrade, ovako on zove
Sola me na to podsjetila koja je pokazana da to baš to. Evo samo ćemo reći jedan mali detalj. Zorica se naravno neće ljutiti, pretpostavljam da će se vrlo složiti. Ne može Peta Avenija bez Pete Beogradske. Zorica zašla Pete Beogradske. Kao i ja. Kao i Snežana. Kao i Snežana. Zajednički imenici. E, dobro, pozabavit ćemo se mi nameštajem koji radi Sanja Petrović, naša gošća, ali pre toga da vidimo kako je izgledala ta tvoja modna revija sa najnovijom kolekcijom i da je prokomentarišemo u studiju. Aleksandra Lalić inače dobila i nagradu Fashion Weeka, je li tako? Boris Nikolić prošle godine. Evo, kaži mi zašto su ove partizanke i članice pokreta otpora inspiracija? Pa to je nekako, mislim, meni je uvek neka slična inspiracija za sve moje kolekcije. Inače, moglo bi da se kaže da je univerzalno to što su uvek to neke žene koje su bile istorijski važne ili meni u životu važne. Da li su to moja mama ili tetka ili je to neka žena velika. Ali to je nešto što je možda meni uvek isto ovaj put sam se odlučila za ovaj deo, zapravo za žene koje su, i za žene i za neku epohu koja je bila vrlo važna i koja je nekako zanemarena zapravo, na kojoj se trudi da se zaboravi. Da, ali ovo je moda koja te ne obavezuje. Možeš prosto da se osjećaš komotno u tvojim stvarima. Ja mislim da se u svim mojim stvarima žene osjećaju vrlo komotno. Prvo, koristim uvek prirodne materijale, vrlo kvalitetne, i modeli su mi takvi zapravo da ja, mislim, uvek pratim žensko telo, ali volim da pravim i neke momente koje to žensko telo nekako, da kažem, izvitoperuju na nekim delovima. Tako da, mislim, ono s čime volim da se poigram, to je zapravo šta je to žensko telo koje je poželjno. A čija je ono slika, one partizanke na pisti? Moram da kažem nešto ovako, baš za tu sliku. To me vrlo... Jeste, dosta je kao iz udžbenika. Ja sam tu uzela kao anonimnu partizanku, međutim, žena koja dolazi kod nas kući povremeno i koja je sprema kuće, rekla mi je da odakle ti, videla je moju pozivnicu na stolu i pitala odakle ti ta slika. Ja sam rekla da sam našla kao nepoznatu partizanku i ona mi rekla da ona zna ženu, da zna tu fotografiju, da je vidjela u jednoj kući u kojoj je spremala i da zna im i prezime žene. I koji je prezime prezime? A nisi saznala? Da, jesam, saznala sam kako se ona zove. Pa ja nisam to htela da kažem, ali hoću da kažem da je to bilo baš neverovatno potpuno, jer nigde da sam nju nalazila na internetu nije bilo njeno ime. Ali znači, cijela kolekcija je inspirisana od španskog građanskog rata, znači od 36. 7. godine do 45. godine. Nije mi bilo tačno periodom inspirisano koliko postupcima, koliko ženom u samoj borbi. Znači, žena u uniformi, žena u ratu, žena koja se bori za bolji poredak u društvu, pa i kroz borbu. Znači, boreći se protiv antifašizma, ona očekuje novi poredak nakon toga. Pevajmo o slobodi kao što su Sužnji pevali o njoj. Snežana, ti nešto recituješ? Da, ja uvek recitujem, da. Pa, moram da se setim neke od tih ratnih. Ali bilo interesantno na tvojoj prošloj reviji za koju si dobila nagradu. Ja sam bila fascinirana motivacijom i uopšte razmišljenjima prošle ove žene koje su u stvari u periodu u kome su živele bile avangardne, ali neshvaćene, spaljivane na lomači, zatvorene u bolnicama i tako dalje. Znači, savršeno je, savršeno. Da, mislim, tema prošle revije je bila ženska histerija. Naime, sva ta neka ponašanja ženska, da ne govorim patologizovano, koje se, odnosno, uopšte ponašanje koje se pripisuju isključivo ženama. Tako da ovde je bila tema histerija. Dobro, znaš što je meni zanimljivo? Da tvoje haljine, odnosno tvoji modeli, odnosno žene u tvojim modelima, ne koketiraju se svojim, da kažem, seksualnim atributima, što je inače mainstream u današnje vreme i što izuzetno obavezuje i opterećuje svaku ženu koja je normalna, koja nije građena kao top model. I to negde oslobađa. A znaš kako ja doživljam ovo što sam video i sad gledajući i same haljine? Univerzalna moda sa nekim tačom elegancije i jednostavnosti 80-ih godina. Ja tako doživljavam vaše modele. Sve ili samo poslednje? Pa ne, ovo sad što smo videli i ovo na vama, pošto sam ja iz te generacije, kad su Čika Pera i Teta Sneža, i baba mama, i baba mama Filip, pamte jednostavno kako su žene u Beogradu,
koje su držale malo do sebe, nosile i izgledale. Da. Tako. Moja mama je imala ovakvu sličnu haljinu. Da li je to safari sa džepovima, da li je ovako duga od lana i tako dalje. Kako to tebi izgleda? Ja se divno osjećam u Aleksandrinoj haljini. Nekako toliko je i ženstvena, a opet ima taj neki dizajnerski pečat samog autora. Kako se zove taj kroj gde je dole taj neki... Baum, da. Pa da, ovo ti kao ampir stil neki pod grudima. Ne, ali donji, interesuje, ustani, možeš da pobušiš. To su već sestre Bronte. Da, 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 vidiš. To je u trendu prilično još uvek. Lala kroj ili lala suknje. Pa da, ali cijela priča koju vi sad pričate, ja moram opet to da kažem, pošto sa Zoricom Svetičić i Jelenom sam drug, poznanik, prijatelj, skoro pola mog života i više od toga. Ono što je jako bitno, ovo je velika ekskluziva da prvo imamo Zoricu u studiju, pošto koliko ja znam, ona je jako dozirana na televiziji. Obzirom da je sestra radi toliko prestižnu emisiju na RTS-u, a pod broj 2, u stvari pod broj 1, one su prve sestre u gradu Beogradu, 86. 7. 8. u SKC-u, u bašti, koje su formirale stil čuvenih kaubojskih čizama, maminih torbi, naramenica. Zorica je bila mega popularna, imala je baletsku trupu. Ja sam čak učestvovao u toj prvoj jednom predstavu. Ali je vrlo bitno da su i sestre Svetičić živele u Italiji, pa su mogle dosta toga da pokupe. Zorica malo u Italiji, malo u Austriji. Da donesu stil. Filipe, mnogo mi je neprijatno. Ti znaš da ja ne gostujem i da već imam tremu. A sad ako nastaviš da pričaš o meni, napustit ću studiju. Sad si je obavezao s tim ovim komplimentom. Moje kolege znaju da kad god se povede neka tema o formiranju scene Beograda iz našeg vremena, ti i tvoja sestra ste spomenute, jer čuvene kaubojske čizme. Ja sam ih imao 5 godina posle vas. U pogrešnoj boju, u pogrešnoj modelu. Louis Vuitton, da li oni imaju kaubojske čizme u svojoj Cruz kolekciji 2019? To ćemo sada da vidimo. Devojke, pozvane ste da komentarišete iz OFA. Šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa? Filipe? Pa evo, pošto imamo danas ovako čarobne gošće, prvo da kažemo, Louis Vuitton svake godine odabere neku fenomenalnu, da kažemo, neko fenomenalno prostor, mesto gde će da održe reviju. Ova revija se desila u čuvenom mestu Saint Paul, koja se nalazi blizu Grasa u Provansi. Gras je čuveni grad parfema i ovo je naravno čuveni privatni muzej Maet, gde je ova kolekcija i prikazana. Njihov kreativni direktor Nicolas Ghesquier je naravno opet otišao ispred vremena, kao što je naša današnja gošća upravo prikazala jedan... Kao što je Zorica otišla ispred vremena. Upravo zato što Zorica ima danas uprtač, da ne kažemo oprtač, koji je prikazala Aleksandra Lalić na svojoj poslednjoj kolekciji u Pink Rose boji. Ovo kako je drugačije za Louis Vuitton. Tako upravo otišao i Nicolas Ghesquier sa ovom kolekcijom. Evo, kao što vidimo, pruge, pa na leđima kocke, jako specifična obuća, jako izdizajnirane, da kažem, redizajnirane čuvene Louis Vuitton torbe, a opet Zorica i Jelena su poznate bile... Su ovo čizme, Filipe, ili su... Ovo su čizme. Da, ali si video kako su reinterpretirali Louis Vuitton znak na jedan novi način, a odnosno kako se sa paternom i logom igraju na drugi način u boji, a ne u logu. I to već poslednjih par sezona Nicolas Ghesquier radi. Jako je bitno da kažemo da u ovom vremenu kada je sve ponuđeno, treba biti vrlo specifičan, originalan i da kažemo drugačiji. Obuća, kao što vidimo, je vrlo marsovska, da ne kažem kosmička. To je pokušao Demna Gvasalija za Balenciagu sa čuvenim triple S patikama, ali evo, Ghesquier je otišao. Ali biste vi rekli da je ovo Louis Vuitton, naše gošće, kada gledate, kad nema logova, naravno, mislim. Da, ne bih. Meni je svakako lepše sve bez logova i ovo lepo izgleda. Potpuno. Šta kaže Aleksandra kao dizajnerka? Meni se sviđa jako, meni se sviđaju ove čizme, najviše uz ove cvetne haljine, pošto sam ja... Ali baš je čudan Louis Vuitton. Da. Mislim, ovo je Louis Vuitton Cruz kolekcija, znači da i to... Šta to znači u stvari? Pa to je među kolekcije između samara i između leta i jeseni. To je, pošto je modni svet postao robovlasničko društvo, onda se kreatori bičuju da se vidi koliko oni mogu da izbaci i koliko njihov mozak može da radi i zato daju tolike otkaze i prelaze iz jedne kompanije u drugu, jer je to neizdrživo. Naravno, Cruz
kolekciju je prvi uveo Chanel, pošto imaju naravno najviše para i nisu u vlasništvu LVMH korporacije, Louis Vuitton, Moet & Hennessy, tako da onda su druge kolekcije krenule. Dior, pa Saint Laurent. Pa sad će da bude Gucci. U svakom slučaju Perija ima i dalje. Pa Mitarenje. Mitarenje, to ti kažem. Perije, sve od Perija. Aleksandra, da li si ti koristila nekada u svojim kolekcijama perje i da li misliš da ljudi vole da se kite tuđim perjem? Ja nisam koristila perje, ja sam koristila ljudsku kosu, to mi je bilo na, na prvoj revi. To mi je dosta strašno. Pa sad sve zavisi. Prirodno kosu ili ono? Zavisi sve u kakav je kontekst ubačeno. Mislim, strašno je, razumem zašto. Da. A sa druge strane, mislim, ja sam to doživjela kao otpad od ljudskog tela, znači nešto što dolazi, što otpada od tela u procesu estetizacije. Znači, kad idete kod frizera, znači ta kosa nije nasilno ošišana, nego je skupljena u frizerskim salonima i umetnik Zoran Todorović je napravio jedan rad od toga, Toplina za Venecijansko bijenale. I dve godine posle toga sam ja koristila taj materijal za svoje haljine. I to bio kao neki eksperiment i meni je bilo, moram da kažem, izuzetno... Da, to kao eksperimentalna moda mi je okej. Da, nisam razmišljala o tome da se promoviše kosa kao... Da, kao da nije pred. Nisi se povezala slučajno sa onima što objavljuju po gradu, što svi vrište, kosu kupljamo samo danas. Ono što je ceo grad izlepljen onim letcima. Kosu kupljujemo samo tog i tog. E, kažemo što ne može sutra. Ne može, samo tog dana kupujemo. Ali oni ne znaju da na Tajlandu ima da se kupi koliko god hoćeš prirodne kose. O, boga mi. Kako je tamo proizvode? Pa, lepo, naravno, prirodnu kosu daješ, prodaješ. Da se podužimo. Evo, pitam upravo naše današnje. Kako stigne da im poraste tolika kosa? Ja sam se uvijek bajala da slučajno ne rade to, da nam mrtvacima to ne... Znaš kako, kad čovek umre, njemu nastave da rastu nokti i kosa. Ali kažu da po manastirima tamo samostanima ti sveštenici njihovi budistički, hinduistički, da oni u stvari puštaju kose. Ali neko zna kako to je kose nastaje? Pa to su, kako se zove, oni njihovi sveti ljudi u Indiji pogotovo, koji ne seku ni nokte, ni kosu, ni bradu i to ne da ne dosta. A je li onda od njih ko otkupe tu kosu? Pa to su normalni ljudi prodaju. Ti ovde možeš kosu da prodaš. Možeš pa da stigneš da proizvedeš toliku kosu, kolika je potražnja. Pa evo ja sad imam psa, on kad krene se linja, mi čovjek skupljam od dlake i sad će kupiti za tepih. Pa ovo je sve televizijska zvezda. Obožavam ga. Pa da, on već se zna. Ljudi, sad ćemo malo Sanji da damo. Sanji Petrović reč. Ona i sama je rekla da i dizajnira neke aksesuar za kuću, ali i restaurira nameštaj. Pre toga je radila i kao novinarka na televiziji, ali i u marketinškim agencijama. A onda si Sanja rešila, je li tako, da se okreneš hobiju? Jeste, ja to volim da kažem. Rešila sam da se otrgnem od sistema. U stvari, to je počelo nekako stihijski i neplanirano, preuređivanjem kuće svoje i tako jedan po jedan komad nameštaja dolazio mi je pod ruku i svaki sledeći bio je bolji od prethodnog. Tako da me to polako obuzimalo. Postajalo to opsesija, a kasnije i profesija. Otrgla sam se svakako od haosa, radnog vremena od 9 do 5, 6 i 7. Tako da sada je moj studio samo u haosu i ja sam srećna. Radim to što volim, bavim se restauracijom, redizajnom. Volim prosto da kada pronađem neki stari komad nameštaja, da mu zadržim korpus, a da opet mu udahnem neki nov život, da mu dam karakter i da ga prosto prilagodim savremenom životu i interijeru, jer prosto ti komadi nameštaja jako se lepo uklapaju i uz stilski nameštaj, i uz stilske opremljene stanove, ali i uz moderne. Daju neki, da kažem, specifičan, imaju svoju priču, imaju svoju istoriju i govore ponešto i o samom vlasniku. A da li vi napravite, imate na lageru, što se kaže, određeni kom, pa to. Ne, proces izrade je vrlo složen i iza svega toga stoji veliki trud i organizacija i nisam samo ja, tu su uključen je tim ljudi koji radi sa mnom. Tako da sve što se izrađuje radi se po narudžbini, a takođe ja nešto što mi se svidi, kao na primjer ove stolice iz perioda secesije, njih sam restaurirala i one su sada u galeriji kao ukras. Da li vi i Zorica sarađujete? To je ti i Zorica, da li vas ne sarađujete u smislu kroz nameštaj? Da, kroz opremanja.
Absolutno. Radite interijere. U stvari, yes. To i jeste između ostalog bilo spojka. Jedan, pa da, mm-hmm. jedan razlog da se takva odluka donese, zato što ne samo da ne smetamo jedno drugo tržišno, ono kao mm-hmm. u smislu neke konkurencije, nego čak što više potpuno se nadopunjujemo. Meni je Zorica od uvek bila inspiracija i prosto ono što se kaže, pazi što želiš, možete se i ostvariti. Pa, baš su lepi komadi i sad su zanimljive te nove boje koje se ne očekuju yes. kod stilskog namještaja. A što je da. Problem samo? Što ljudi nikako da se osmele da eksperimentišu. Svet je danas i tehnologija, toliko je danas sve dostupno da bi čovjek pomislio da u stvari pruža čoveku i pruža de facto veću slobodu da smisli, da uradi. A desio se obrnut proces. Nisu više smeli da to urade. Smeli su ljudi bili ranije sa manje mogućnosti. Danas kad tih mogućnosti ima, niko ne sme. Ali ne, ja mislim da ljudi koji su nekada imali mogućnosti smeli i znali, sada nemaju mogućnosti, a smeju i znaju. A oni koji imaju, ne mogu da percipiraju ovaj vid i način opremanja stanova, pošto je drugarica kupila una tuciju, a druga je kupila u rusu, a treća je ovo, ili u časopisu je mnogo lepo. Ja ću vam ispričati fenomenalnu stvar. Meni je svojevremeno jedna koleginica pokazivala La Maison magazin i rekla ona baš hoće tako kod nje u Novom Beogradu da izgleda stan. Ja kažem, ali izvini, ovo je mediteranska kuća, pa je samim tim i napravljeno. Da. To su mermer, pločice, kanabe je tako, naravno klimi. A u sobi je bilo prostrto za slikanje pola tone otprilike žutog limuna. Pa sam je pitao, kad imaš sve to, ćeš ideš i na kvantaž svaka tri dana da kupiš po 500 kila limuna, da bi ti sve to bilo kao na slici. Jer ponekad ljudi ne shvataju da... Da, to je ponekad i kič kada ti primenjuješ... Da, strašno nešto. I samo ti kažem, ja ne znam da ste vi to primetili, ali tačno kad uđeš u neke kuće, koliko god bile lepe i divno sređene, vidiš da to nisu domaćini sami radili, nego im je drugi radio i da to baš mnogo ne razumeju, zato što slika ne prati ton. Apsolutno se slažem, pravo. Ali to nije isto problem. Ali da, to je sad ono o čemu smo pričali, to je pitanje hrabrosti, samopouzdanja, ljudi koji prosto znaju ko su, šta žele, šta vole, šta ne vole. To je ono gde su ljudi degradirali u tim aspektima. Zato kažem, danas imaš sve na dohvat ruke, a u stvari si se skupio ko petoparac, daješ nekom drugom da ti izmisli gde ćeš da spavaš. Pa čekaj. Kao da smo izgubili maštu. Nemamo kreativnosti. Ne samo to, nego se sve skupilo oko ljubičice. Mislim, ljubičica danas vrti de Burgija. Neće, ja najviše volim. Pa ljubičica, pa imamo onu zelenu, pa imamo zelenu. 500 eura je ljubičica. Aha, izvijem. Ja je htjela da kaže, ali nismo u toku. Na ovo što je Petar rekao, da ljudi traže neku da im napravi neki nameštaj sa slike, a zapravo nema veze sa njihovim životom, da ne kažem okruženjem i ostalo, a da to često isto do arhitekta, odnosno neko ko sređuje taj prostor, da jednostavno je važno da i on tu osobu uzme u obzir. Znači, tako je. Da li to sad... Da je upoznan. Pa to, ali date gde oni padnu uvek, kad treba sitnice da postaviš. I kad stigne detok s lutnjom bombonjera na zid. Sve je to, ali arhitekta nije predvidio slike. Evo danas najboljeg primjera, nisam ja izabrao njega, nego on izabrao mene. A ono što me najviše fascinira su modni magazini, da ne kažemo lifestyle, pogotovo naši domaći. Pa kad dođu kod poznatih u stan, pa kad fotografišu određene delove stana i onda kad vidim u kupatilu, sve mi je jasno. Jedna četkica, dve četkice, neka pasta tako kao neobavezno bačena ili krema i onda vrhunac svega otkopljena WC šolja. E, tu mi je sve. Samo to su magazini o poznatima. Nema veze, a to mi se jasno. To su magazini o poznatima. Ali čekaj, otkopljena WC šolja, pa to sve govori. Ali moram da kažem samo još jedno. Ili, izvini, stan spreman, sve zategnuto. Ja kažem, da, baš ovako živite, da. Postoji samo jedna zabluda koja je isto dosta utemeljena kod nas, znaš, mi umetnici, ljudi koji ošto nešto stvaraju iz ničega, nešto. Tako, postoji sad ta neka, nemam pojma, ono, na osnovu čega, kao da imaš slobodu, da ti neko da slobodu da ti uradiš kao, znaš, u stvari, ljudi koji su zaista u poslu sa ljudima, najlepše
kad radiš, kad imaš slobodu, ali kad preko puta imaš klijenta i čovjeka koji zna šta hoće. U toj interakciji, znaš, a nije to ograničenje slobode kao što neko misli, da ti imaš klijentelu koja zna šta hoće. Ono, a s druge strane, ti to nadograđuješ samo pravo. Da, ali super da i usmeriš, da znaš da usmeriš žene. To je nadogradnja. Ja primjer, ja radim isto haljine po meri ženama, znači moje modele prilagođene telu. Znači, često dizajneri kažu, ja ne volim ništa da menjam, takva kakva je, to je to. Ja menjam i to na osnovu dužine nečijeg trupa, nogu, širine struka, to prilagođam i to mi je posebno zadovoljstvo. Znači, meni je zadovoljstvo da odgovaram na taj neki, na izgled neke žene, na to kakva je ona. Znači, da ne uterujem nju u neku instalaciju koju ona ne može da ponese. Nego da ona bude lepa, da bude jako zadovoljna i jako volim kada se jave posle toga i kažu da su se odlično osjećala i da su... Da, jeste. Super. E, dobro. A sad su pruge. Filipe, da, pruge. Bravo, sada imamo... Šta je u trendu? Pa ti si devojka u trendu. Ti si devojka bila u trendu koja je izašla i rekla nam da znaš da su pruge i da si zato vukla. Ja sam od uvek bila u trendu, Marko, slikaj me. Ovo su, da kažemo, uspravne pruge. Znači, vodoravne su također interesante. Ali uspravne, pa vidiš, ipak na ženi koja je građena kao peščani sat, to je ta moja građa, ipak vidite kako proširuju bokovima. Izgleda kao da sam se ugojila 5 kg, a zapravo nisam, baš sam mršna. Moramo, kada probamo određene modele... Ali ako se ovako malo iskosa, što što je Mila i ja smotriš iskosa, da, malo moram nešto da njiska glavu naklenja, moram nešto malo da recitujem, malo pre nisam znala ni jednu iz noba. Vidiš kako sam se više fokusirala na druge. A znaš šta, jako smo mi ta generacija, pa smo zaboravili Vladimira Nazora. A Dolores i Baruri. Da. No pa saran. No pa saran. Nećeš proći. Ništa. Da, čekaj me, ja ću sigurno doći. Daj bar, daj što daš, samo da nešto odrecitujemo, makar bila i krvava bajka. Misliš kogod moja baka dese? Pa ne, to je, da li znaš, da li znaš, da li znaš, da li znaš, joj, ja sam žena na sve spremna, da li znaš. Je li to iz Drugog svjetskog rata? Meni je omiljena vaditi ljudi srce iz grudi, iz Kadinjoče. Aha, čekaj, malo pre sam se setila jedne te partizanske, ali setit ću se malo kasnije. Evo dok pogledamo pruge. Ajde pruge da vidimo kako se nose. Boga mi, nose se. One se skroz nose. I na pantaloni i na korpi. Ovo je baš lepa kombinacija. Filipe, gde ti je ova korpa, posle da nam pokažeš u kojoj nosiš, kako, sol? Sol, a sad sol, sad će odmah da se vidi gde je sol, sol je stigao, pa sunce, malo da se vidi sunce. Ova je neka lanena. Lanena, da. Što bi rekli, lenena. Ali svi brendovi sada imaju od onih jeftinijih do skupljih. I evo je ona tašnica, Filipe, što si ti nam objasnio pre nekoliko nedelja. Upravo, a i videli smo kod Aleksandre Lalić u kolekciji takozvane torbe od rogoza, da ne kažem od šaše, obzirom da sam prošao prije jedan pored Kaprica i video tu torbu u izlogu sa fantastičnim stylingom i ono fantastično ogledalo koje je bilo malo... Ali voditi računak pri naslanjanju na osetljive tkanine da ne pođe žica, što kaže. Žica i da ne idemo kada oka otvorenom plamenu jer je danas dosta sintetike pa može doći do zapaljanja individua. Jel ti to mene citiraš za ove devojke koje su sada moderne sa svim od plastike, od kose preko noktiju do garderobe i koje nikako ne smiju blizu plamenu? Pa to ti kažem. Mi smo izgleda retki primerci koji su ostali još uvek. Upravo, evo hoćemo Aleksandra pitati. Aleksandra, u tvojoj kolekciji, evo kao što vidimo pruge u svim mogućim varijantama, šta preovlađuje od materijala, znači koji je neki kvalitet materijala sa kojim ti radiš? Pa, kao što sam rekla, uvijek radim prirodne materijale, leti uvek lan. Ali jako vrlo tanak, kao ovaj koji je na vama. Sa koji su deblje. Za ovu vrućinu, šta čovek sem nešto široko i od lana dobuš? Široko i od lana. Ali je zahvalno zato što lan i kad se izgužva, to je prirodno stanje lana. To je dobro, niko neće reći gužva. Ja uvek svima savjetujem, kada dođe leto i kada dođe ovakve paklene vrućine, Indija šopovi, da ne kažem indijski šopovi, su u stvari pravo rešenje. Jer tu mogu da se nađu trendi stvari od izuzetno tankih raznoraznih gaza, gazica. Pa i svile koja je pristupačna. Jer stvarno po ovoj vrućini samo lan ili svila. Ja ne znam što čovjek drugo da nosi. Inače, hoću da prokomentarišem ovaj metalik lan koji je na... Je li to lan ili svila? To je 100% lan, ali on je premazan. To zove se foil, taj neki premaz koji je samo na licu, a koji isto dozvoljava da diše taj materijal. Znači da nije... Da kažemo reže i da na sanji. Da, da, dobro, lepo. Ja to volim, ja volim kad ti neki totalno natur materijali, krpasti, da kažem, kad imaju tako neki sjaj preko,
Zato što više liči sada na sirovu svilu nego na lan. Da, da, pa zato sam ja pomislila da je možda svila. Što razmišljam ovog sekunda? Razmišljam zašto uživam, recimo, sada u tim razgovorima o modi, a inače kao me to ne interesuje, niti uživam, niti ono ništa. Zato što pričaju ljudi koji su to razumeju i znaju što pričaju. Majke, ja sedim kod đak i ono sad kad se priča o ovoj Louis Vuittonovoj revi, majke, meni je edukativno, ono, znaš, iznao si ono neke činjenice. U stvari, mene nervira vezano za modu, što stalno slušam neke ljude koji nemaju, ono, znaš, potpuno su van oblasti. I u stvari, svi danas pričaju o nekim stvarima, u stvari, uopšte nisu upućeni. A to je danas moda. A evo mi je ženska TV, mi smo tu da malo promenimo. E, a sad tek da čujemo šta će, kako ćete da komentarišete i bogate koji plaču, ali od sreći kad se obuku ovako lepo i kad odu na amfar na Kanskom festivalu, čuveni, dobrotvorni, da kažem, nije bal, nego koktel, večera. Da, sam imao prilike, evo sad ću odmah da povežem, pošto je Snežana bila skoro u Eden Rocku. Eden Rock je poslednjih, ja mislim, 10 godina tradicionalno mesto u Antibima gde se održava amfar. Moram da vam kažem da sam bio više puta, jedno 5 puta, zato što je naše gore list, gospodin Milutin Gatsby, član odbora. I tako smo i stigli tamo sa svojim prijateljima i, da kažem, saradnicima Kogom Grubišić i Aleksandrom Đorđićem, a Snežana je bila kod svoje kume Snežane na venčanju na istom tom bazenu gde si se slikala i snimala. Upravo na bazenu što možete pogledati na mom Instagramu. Upravo u Eden Rocku. Eto, Snežana, da. Da, to je bitno da kažemo za naše gledalce. U Eden Rock hotelu se održava svake godine humanitarna večera da Karin Reutfeld, Petrova koleginica, urednica američkog katedra. Ja rekao sad kako kažeš Petrova tetka. Ona je globalni modni direktor Harper's Bazaar. Dalja rođaka, inače. Da, a bivša urednica dugogodišnja Parijskog Voga. E, ona pravi humanitarnu reviju koju poznati, da kažem, kupljuju te modele, a pored bazena se posle večere pravi čuveni žur. Aha. Gde si se ti fotkala, bila na toličku. Da, ja sam se fotkala što u haljinama, što u kupaćim kostima. Ali meni je super što si ti sad retro i restaurirao si jedan izraz, to je žur. To ko da laza šećara. Da vidimo kako se Alessandra Ambrosio obukla za ovaj žur. Filipe, šta je ona obukla? Pa Ambrosio, ona je poznati, ona je čuvena, to je isto jako bitno da kažemo, ona je Brazilka italijanskog porekla. Isto je bitno da kažemo da je Chopard, čuveni nakit, svake godine sponsor čuvenog amfara. Čekaj, ona je Viktorina botoksirala to. Je li ona se to botoksirala? Pa možda malo. Samo moram ti reći, ja sam je video... Ja bih rekla da je pobegla obrva. Bili smo cimeri soba do sobe pre en meseci. Mislim, dosta više s tim cimerkama seksi. Ona tako izgleda u prirodi, a bila je u farmerkama, nosila neki kačket, mislim, totalno nesređeno, što bi rekli. Ono tako stvarno izgleda. To je svima najbolje kada u životu ne dobiješ cimera, nego dobiješ cimer fraj. I sobu sa cimerom sve fraj. Ali u Nemačku. Izvolite, naravno. Dobro. Ambrosio je inače nosila Balmenov. Da. Oliver Ustein. Haljinu, prelepa je bila. Kako se vama svidalo, devike? Ja ne znam da kažem. Ne znaš? Ne sviđate se. Obično. Majke me, da, nikakav utisak specijalan, da. A tebi, Sanja? Ona je lepa žena i sve lepo stoji, ali prosto to nije nešto zašto bih se ja odlučila. Nije moj stil, ali njoj to lepo stoji, ona to lepo nosi. Da. Pa možda je ta jednostavnost bila i pravi izbor za onako lepo telo i za onako lepo ženu. Sandale su lepe, to sam videla. Jesu, a noge još lepše. Da. Iako ima onu zlu obrvu, ali nema veze, znači da niko nije savršen, da čak anti-aging stručnjaci i tamo umeju da preteraju. A udela se možda zlaovica ima, tu postoji neka sa zlom obrvom, to je isto. Filipe, koga sada gledamo? Sad gledamo Kristin Stewart, glavnu muzu Karla Lagerfilda, zaštitno lice, čuvenu glumicu, koja naravno je... Prugu stiže. U Chanelu. Ali ovo su vodoravne takozvane, a mi smo u našem trendu prikazali vertikalne. A ovo je baš iz Cruz Chanel kolekcije. Upravo tako. E, ovo se Aleksandri sviđa, znala sam. Lalić. Meni se ovo sviđa. Ali zato što deluje raf, onako malo sirovo taj materijal. Ja bih rekla da je ovo... Cileni bukle. A da nije raf Simons. Da, vidi se da je to triko, trikotaža. Ali sviđa mi se što dole ide u tu cviklu. Jel' ta, Filipa? Lagerfeld zna, mislim.
Meni se sviđa inače što nije krajnje ženstvena haljina, ima samo ta cvikle zapravo možda to najviše. Meni se najviše žene sviđaju tim nekim stvarima koje nisu jednostavne. Ali za ovakvu haljinu treba da si izuzetno vitak, da imaš uske bokove. Ali to isto ne mora da znači. Popreče pruge nisu u svakom slučaju nešto širi žene. Da, da, znam. Zavisi isto gde je mesto struka i gde je... Ali ovo je malo i lame i malo je i trikotaža. Ima trikotaža u lameu, da. Drugo, Karl Lagerfeld zna više nego... Dodaje 4-5 kilo, sigurno. Upravo što se kaže, on vrlo zna formu žene. A drugo, ovo je heklani, lamirani, neka svila. Ja vidim da je ono hekleraj. Ali to se vidi, to je isto bitno da i Aleksandra kažemo gledaocima da nije isto od kog materijala, kakav model može da se radi. Znači, nemojte ovo pokušavati da sami šijete, a da nije približan. Jer ovo sve deluje tako jednostavno i bez veze i šta je to tu kao da mi pobegao nešto, ali to je daleko od svega toga. Dečki, imamo još 4 minuta da prokomentarišemo 3 modela. Jedan je kako je Adrianu Limu obukao Julian McDonald. Još jedna poznata Brazilka, prelepa. I srpska snajka, ex. Ex snajka. Čekaj, ne vidim, aha. Evo, sad ćemo zoomirati. Pa one vole da idu bez ovih push-upova dodataka. Pa slušaj, kad jednom ugradiš silikone, šta će ti push-up? Upravo. Ovo je isto neki vrlo sličan materijal, odmah da kažem, taj kao neka mreža, kao ovo što je Lagerfeld uradio, kao haljina na Kristi Stewart koju je Lagerfeld uradio. A i ona ima takozvane sandale zmije, to su one koje se obmotavaju oko nogu. Kako se ovo drži? Možda ima neki... Šta, haljine ili sandale? Da, haljine. Pa sigurno ima fišbajne neke ušivene unutra da bi to sa... Ili til između. Metil, ja bih rekla da ima til, da. Ovde je sveže iz mreže. Ovde se drži. Da, devojke, kako vam se čini? Lepo, seksi. Nemam... I meni se dopadaju ovi tonovi ovako malo zlatkasti, zemljeni i savršeni. Da, materijal mi se sviđa, da. I savršeno stoji, mislim, prosto... Možda se skuvala, ali lepo je izgledala. Šta ti kažeš, Aleks? Meni se ovo sviđa isto. Prelepo, dobro, krasno. Ja samo moram da kažem da se ovo držim na njoj, kao što vidite, kao na $1 000 000. Filipe, najavljevaj. A muškarci žene se drže za glavu. Najavljevaj dalje, šta sad gledamo? Naravno, Nicole Scherzinger, čuvenu pevačicu iz Pussycat Dolls, koja je obukla, naravno, George Hobeiku, da ne kažem George Hobeika, čuveni dizajner iz Libana, koji je, naravno, sa Zuhar Muradom i Eli Sabom jedan od najglavnijih dizajnera u današnje vreme u Parizu, kada je u pitanju... Pa i ovaj materijal hoće da proširuje. Ovo je baš pravi Middle East. Ona je tako našminkana. A ona s tim nema veze, jer ona pravi LA. A ona sad ide malo isto na Kim. Da, malo ide na... Sad je Kim tema, tako da... Od pozadi. Mislim, Kim Kardashian, ne Kim Cigarette. Devojke, kako vam se to sviđa? Ne sviđa. Meni. Ja sam nepismena za ovo, mislim. Da. Aha, ne nikada. Ovo je mreža, u stvari ovo je neki hekleraj, pa nam... Kao neka čipka, pa preko nekog satena. Šta ti kažeš, Sanja? Pa hajde da vidimo još šta ima. Još uvek se tražim, nekako nije ovo baš lepo. Dobro, i na kraju, last but not least, ne znam da li će da ti se svidi, Paris Hilton. Filipe, šta je ovo? Ona nosi Nicolas Gebra, to je jedan isto mladi dizajner, pošto se sve te zvezde, ali Paris Hilton i ostalo, ostale, da kažem, velike zvezde, trude da stalno nose ili mega poznate dizajnere ili totalno ne toliko poznate široj javnosti, da bi uvek bile originalne i drugačije. Pa lepo ju stoji. Dobra je frizura prvi put. To je za pohvalu. Da. Ima prvi put frizura. Drugačije, da. Ali znaš šta, isto je pitanje kada mi komentarišemo u modnom žiriju, da li komentarišemo kako toj osobi koju gledamo nešto stoji, da li priliči figuri i njoj, ili da li bismo mi to nosili? Ja komentarišem lično baš model haljine kao haljina. Da li biste vi to nosili? A ne, nisam, samo sam komentarisala haljina. Dobro. Meni je ovo super na Paris, baš je lepo stoji i onako za ovu priliku je odlično. Pa to mi je ono, show off stalno. Da. Pa i modni. I taman je, ovo su oni cvetovi na pravim mestima, dobro su, pravilno su raspoređeni, što se kaže. Moje vruće haljine mirišu na maline, ja mislim da je to poenta celog amfora. Devojke, šta vi kažete za ovaj poslednji model i ujedno za koga glasate? Ja sam rekla za koga glasam, to je onaj Chanel, ali bih voljela da probam i ovakvu haljinu. Wow, da. Sanja, meni se, ja glasam za Adrianu i voljela bih da probam tu haljinu, samo
sumnjam da bi meni tako divno stajala, ali mi se... Da, stajala bi ti predivno, ja sam te videla i u farmerkama. Hvala. Zorice, ko je te? Chanel. Chanel, znači, dobro. Dva glasa za Chanel, vas dvojice dečke. Treći glas za Chanel, ali imam bitku bijem i sa Adrianom Limom. Aha. Znači, meni je to, ja da sam ona, ja bi isto tu hajnu obuka. Eto. Moja najomiljenija kreatorka, svi znaju, je Coco Chanel, ali ovog puta moram da ih razočaram, glas dajem Paris Hilton, zato što je prvi put imala frizuru. I zato što se obukla dosta glamorozno, pošto Anfar kao manifestacija upravo iziskuje da devojke i svi zvanice, zvezde budu mega gala u gaun. Ok, ja ću se pridružiti tvom glasu za Paris Hilton i ujedno zahvaliti, znači, nerešeno. Jel Chanel pobedio, Daša ne je pobedio. Hvala što ste gledali Modnu komisiju Devojke iz Kaprica. Hvala što ste bile sa nama. I dođite nam opet. Prijetno, doviđenja. Prijetno.